Izgradnja akvaparka u Sokobanji jedan je od 246 projekata iz programa pomoći građevinskoj industriji u uslovima svetske ekonomske krize koji se privode kraju, rekao je na otvaranju ministar životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić. U Srbiji se danas gradi 245 različitih projekata. Ovo je jedan od njih. I siguran sam da vi upravo možete da zamislite kakva je radost svakoga od grada, sela, opštine, kada se nešto ovoliko važno i prioritetno za njih završi. Vaša lokalna samouprava je pokazala brzinu, efikasnost i spremnost da na vreme završi sve poslove, da dobije novac, da izda dozvole, da krene u projekat i da ga najzad završi. Izgradnjom akvaparka biće znatno poboljšana turistička ponuda Sokobanje, kaže predsednik opštine Dimitrije Lukić. Ovo je objekat koji će značajno unaprediti turističku ponudu Sokobanje. Ovo je objekat koji smo čekali više od tri decenije. Ovo je objekat koji će u Sokobanju, nadamo se, dovesti nove goste. Ovo je objekat koji će upotpuniti sadržaj gostima koji inače dolaze u Sokobanju. Ali to nije jedina i nije isključiva vrednost ovog projekta. Ovim projektom opština Sokobanja je dokazala da posjeduje i politički kapacitet, da posjeduje i ljudske resurse, da upravlja jednim ovakvim projektom i pokazala je da je moguće nešto što u Srbiji do pre godinu dana nije bilo zamislivo. Da u roku od godinu dana najavimo projekat, da pripremimo svu potrebnu tehničku dokumentaciju, da sprovedemo sve procedure, da izvedemo radove i da se okupimo na kraju u ovako impresivnom broju i ovako lepim povodom. Akvapark se prostire na površini od 1,5 hektara. Kompleks sadrži poluolimpijski bazen sa sportskom opremom, kupalište za decu i odrasle, tri tobogana i moći će da primi 2000 kupača. Vrednost investicije je 133 miliona dinara.